Englezi su kurac. Kako si glup? Padaš prvo odmah. Ne, to pada. Pusti ga, to je njegovo, on. Bože. On. Kakav igrač nikakav. Sad ćeš da vidiš kako on. Ti si užasan igrač. Užas. Nema šta da igraš brko, a? Nema šta dirati. A nema kad vidi kvota 1.15. Pa udri kvotu 13 kad si gleda. Kad hoćeš pare, udri, samo udaraj. Pička jedna, brka da. Dvojka, realno. A znam, to je dorat. 1x. To, maš, on je lud, ovaj nema pojma, ovaj nema veze igre. Galata, Saraj, dvojka. Nemaš veze, brate. Da, ja nemam veze, vidjet ćemo sutra. Čekaj. Sad ću ti reći, samo da odigrati. Čekaj, stani da završim tiket. Pa ne možeš Šakta da tuči Chelsea, nema šanse. A? Neće ga tući, nema šanse. Imaš pokal. To su njegove lige, Plymouth Barton, le. To, McDonald's. Tranmer, alo. Čekaj da se Pička. Pusti ga. Ajde, Brøndby Silke je dobro. A ovo je tvoja ekipa. Moje, Monterrey, Deportivo, dvojku, dvojku. Šta igraš te dole, igra i ligu prvaka, koji ti Ne, kurac? ovi su bolji pare. Veće kvote. Koper Olimpija, čista dvojka. Evo ti, ovo stoji. Ovi, gledaj. Da, čekaj. Rokaj. Švedska druga liga, 2 dvojke, opali 2 dvojke, volite kurac. Obe dvojke, obe. Ovo je dvojka. Varnamo dvojke. Kakav luj čovjek. On ima blem, znaš? Dosta ti je to. On više ne, to je iz očaja. On njega iz očaja, godin dana nema pare. To je iz očaja, gotovo udaraš. Pusti ga, plati ti tu za 1 euro. Čekaj. Ovo je, jesi ikad igrao iz očaja? Ne može, prošao je 2010. pod decembra. Pa istina živa, kako si prošao? Ili je video 2011? Jebat ću te. Jesi snimio moj tiket? Jebat ću te, a? Kako će da vidiš? Kako će da prođe Brka, ovaj ludi, tiket? brka, crazy brka. Dosta. Čekaj da vidim. Crazy brk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Malo. Ajde, ne lupa. Malo, a? Ne lupa. Hoćeš pare, a? Malo, a? Sada sve I to... ovako ćeš da promošiš pola. Čekaj, ću rade šta ti je čovjek. Čekaj sad. Čovjek, da vidim selfie. Nema gledanja. Čovjek,